O kome priča ova baba? Baba priča o ovome, o Žarku Zrenjaninu. A ko je bio ovaj Žarko Zrenjanin? On je bio Srbin. I, i ko je njega ovo hteo da ubije? Tu Zrenjaninu. Da, da. On je bio bio je građan. Bio je građanin i tada je bila ona komunistička partija i partizani. Znači po gradovima su bili ovi. I on se krio. Ma tamo u Zrenjaninu, da. On se krili su se ilegalci bili. Ilegalci Srbi, a bili su i Ustaše. Bili su i Ustaše i oni su ga uhvatili. Kažu da su ga uhvatili na prepad tog. I streljali ga. I oni su njega streljali, Ustaše.